Na 24. redovnoj sednici Skupštine opštine, odbornici u Bogatiću usvojili su danas drugu izmenu i dopunu odluke o budžetu opštine za tekuću godinu sa projekcijama za 2019. i 2020. godinu. Drugi rebalans budžeta podržan je jednoglasno kao i druga izmena i dopuna odluke o osposobljenim pravnim licima od posebnog značaja za zaštitu i spasavanje u redovnim delatnostima i u vanrednim situacijama. Odbornik Srpske napredne stranke Aleksandar Ilijašević javio se za reč u okviru poslednje tačke i u Skupštinskoj sali takođe apelovao da se hitno reši problem bezbednosti zaposlenih u zdravstvenim ustanovama. Za govornicu je izašao i predsednik opštine Bogatić, Nenad Beserovac, koji je podržao inicijativu koja je ponovo pokrenuta poslednjih dana nakon napada na lekara u Badovincima.